Dakle, ako neko privredno društvo, ako neki rudnik posluje 20 godina negativno i 20 godina se iz nekog zdravog rudnika prebacuju sredstva da bi taj rudnik funkcionisao samo zbog toga što tu radi 150 uposlenih, onda ćemo tim ljudima isplatiti sve što je po zakonu i pokušati da izbrinemo u nekim drugim privrednim društvima, a taj pogon ćemo zatvoriti. Bez obzira, neću sad govoriti o kojem pogonu, je li to Zenica, je li to Bila, je li to